Обично сви ми кажемо само да је здравље, све остало ће доћи једно за другим. Према томе, сви они који су имали и пара, па изгубили пара, важно да имају здравље. Сви они који су радили, изгубили посао, опет је важно да имају здравље да би могли да наставе своје битисање и за све ће бити и времена и прилике. Što se tiče opšte bolnice Pirot i što se tiče naše grada, ja sam u principu zadovoljan stvarima kako se razvijaju. Postoje normalno i pozicije na kojima treba popraviti i kvalitet i usluge i kvalitet boravka pacijenata, nabavka oprema i još neke stvari rešiti. Što se tiče mog rada, moja ideja je kao ideja, ako pogledamo iznad mene, vidimo da naš premijer bukvalno rečeno nema vremena ni da spava, ni da jede, a kamoli da nešto da ide na odmore. Potpuno ista priča je i sa našim ministarstvom zdravlja. Naš ministar svakog jutra je u 7 sati već u operacijonoj sali, a posle 9 sati ide u ministarstvo. Državni sekretari, također hiruzi, potpuno ista priča. Ako mogu ljudi tako da rade, koji su iznad mene, imaju veće obaveze od mene, mislim da mogu to da uradim ja i da to treba da bude primjer ostalim lekarima. U šali svim kolegama kažem, vi radite jedan posao ili dva ili tri. Ne ljutite se ako vam se nameću obaveze, jer to je stav ministarstva zdravlja i to je želja samog ministarstva da mi poboljšamo ono što smo u nekom periodu izgubili, da poboljšamo kvalitet usluga, da nabavimo opremu i da povećamo brojnost u kadrovskom smislu, znači da pojačamo i broj lekara i broj sestara i stručnost lekara i stručnost sestara. Prema tome, ako mogu svi, mogu i ja. Ja obavljam svoje redovne poslove kao lekar urolog, radim ambulantu, radim operativu, na odelenju sam prisutan svaki dan, posle završenih svih tih odeljenskih obaveza lekarskih, uvek sam u kancelariji dostupan i kolegama i svim saradnicima da sve ide u dobrobit i benefit opšte bolnice Pirot. Ja se dobro sećam, pamtim dobro za sada još uvek, sećam se da ste jedno vreme imali probleme, s obzirom da ste želeli da zakon i sve uredbe sprovodite na najbolji mogući način, s obzirom pak da se sve to ocenjivalo gore i da sve to dobija određeni odjek. U to vreme bilo je pokušaja članova upravnog odbora da vas smene, pa je predsednik upravnog odbora on smenjen umesto članova upravnog odbora. Izborili ste se za neke relacije koje nekim specijalistima, lekarima nisu odgovarale. Da li zbog toga što ste naučili da rade na jedan ili drugi način, da dobiju naknadu na jedan ili na drugi način, ja ovo govorim generalno jer detalje ne znam. Ali rekao bih da ste prošli kroz jedan tunel muka. Pa da, pri jednom od sastanaka koje smo imali u kabinetu direktora kliničkog centra u Nišu, moj kolega iz Leskovca, direktor, je rekao da je počeo, da je uveo 600-dnevnu radnu nedelju i da ima strašnih problema. Sastanak je bio pre mesec dana. Ja sam onda u šali kolegija i ostalim direktorima koji su tamo bili prisutni i predstavnicima ministarstva zdravlja, državnom sekretaru, doktoru Mehu Mahmutoviću, rekao, ja sam to uradio još pre 2 godine. Rekao sam im, budite spremni na velike probleme na koje ćete naići. Znači, osnovna stvar je, mora da se poštuje red, rad i disciplina. Obaveza lekara je još veća. Ja se sa kolegama ne slažem oko normiranja. Znači, bolestan čovjek ne može da bira kad će biti bolestan i ne može da bira koliko će puta biti bolestan. Možda postoje problemi na relaciji primarne zdravstvene zaštite i sekundarne zdravstvene zaštite, ali to je nešto što se zove stvar struke i stvar organizacije. Znači, ja se unazad jedno 2 godine trudim da radim u skladu sa svim zakonskim normativima i zakonskim procedurama koje regulišu trenutno naše zdravstvo. Postoje neke disproporcije u zahtevima, u zakonskim obavezama, u razmišljenju direkcije Republičkog fonda Zavoda za zdravlje, gde imamo nedovoljno sredstava za sve ono što uradimo. Svesni smo svega toga, ali moramo da shvatimo da smo ipak mi zdravstveni radnici. Svi smo mi učili da imamo dobru platu, trudimo se da imamo dobru platu, ali pored toga mi svi moramo da pružimo i jednu uslugu koja se zove dobrobit pacijenata i dobrobit građana Pirota. Nadalje, ja opet u razgovoru sa kolegama kažem, relativna je stvar da su naše plate male ili nisu naše plate, ali treba uporediti platu lekara sa platom običnog radnika. Obično su ti odnosi na zapadu 1:4. Ako računamo da je minimalac 25.000, naš lekar specijalista koji ne dežura uzme oko 80.000. Sa dežurstvima stignu plati do 100.000. Prema tome,
ne kažem ja da je to možda malo, ali u trenutnom rasporedu, ekonomskom rasporedu snaga, mislim da lekari su ipak u odnosu na druge nagrađeni onoliko koliko možda neko treba da bude.